ne ogrebem vršu. Če me džede vikat. Kako je labrun. Ajde sitnog špara. Ovo je smokva. Dvije. Ili vrana, nisam siguran. Ne znam. Vrana ili smokva. Dobro. Zabačem prvo ove mušlje. Stavite mušlje. Rako djede da ih izbačem. Zbog njih moji to izbačem. Danas. Bukvice. To je pokajan, pa smo zapravili. Ovo treba ugažiti. Mačkulja. Šivo, to ješ ti vrana ili smokva, tako nešto se zove riba. Nisam znao da ih ima ako uđe toliko. Će malo teže biti. Čuva, labrun je mrtav. O, veliki rak. Ja mušta, treba samo izgaziti. Što? Treba ih izgaziti. Što ja? Evamo ih tu, pa nek ih gazi poslije ako će. Dobro. Ajde. Dobro. Dobar je rak. A? U izolaciji. Kaznit će te za mučenje životi. Na najjače. Ajde. Da se što manje muči. Ah.
ali povijem.